dan zdravlja pomenuti i ishranu, jer nešto što je prešlo u naviku mnogim u Srbiji je da doručkuju, ruče i večeraju u pekarama. A mnogo testa nije zdravo. Da li ste znali da u Beogradu postoji oko 2700 pekarskih radnji? Kažu da nema ulice u prestonici koja nema svoju pekaru. Ja sam se frapirala, ali realno je tako. Pa sad kad smo toliki ljubitelji testa, onda je red i da budemo najbolji u tome. Naravno, održano je takmičenje na kojem su odabrana 2 srpska najbolja mlada pekara. Pekari mogu da budu prvaci Srbije, kao na primer Filip i Danica. Moj deda je bio prvo pekar, pa je tata to nasledio i sad ja sam 3. generacija. Volim da mesim, bila sam već na takmičenjima, u tome mi pomaže profesor. Filip je učenik Hemijsko-prehrambene tehnološke škole iz Beograda i iako je profesija izabrala njega, zadovoljan je jer za pekare uvek ima posla i u najvećoj krizi. To je tačno, pekari se uvek traže, dobar je posao i dobre plaće. Pekarski posao, to je ili voliš ili ne voliš, tako da ne može svako da radi ovo. Zašto? Zato što se ustaje pre petlova? Pa i rano se ustaje, a i treba biti nadaren za to. Pored talenta, važna je i praksa. Svaki dan vežbam, slobodno vreme provodim u svojoj pekari, kad mogu pomažem mojim roditeljima i tako. Filip je na takmičenju za mladog pekara pobedio praveći mini kifle. On već ima iskustva kada su pekarska takmičenja u pitanju. Učestvovao sam u školskom takmičenju u mojoj školi Hemijsko-prehrambene tehnološkoj u Beogradu i takmičio sam se isto za slatke kolače ovako po pekarama. Najbolja mlada pekarka Srbije je Danica Ćirić, učenica mlekarske škole sa domom učenika dr. Obren Pejić iz Pirota. Mesila sam dansko pecivo, slatko dansko pecivo od kvasnog testa i uradila sam neke nove oblike koje su oduševile žirije. Više volim u školi da mesim, kod kuće malo ređe. Najviše volim da mesim slatke kolače i lisnata testa, tako da bih sigurno tu nešto novo dodala. Ovi mladi ljudi usavršavaju se na treninzima za pekare i uče od najboljih, odnosno od članova nacionalnog tima koji će krajem avgusta predstavljati Srbiju na međunarodnom pekarskom prvenstvu u Italiji.